Dragi prijatelji, dragi partneri, čast mi je da otvorimo izdvojenu poslovnu jedinicu Agromarket mašineriju u Starčevu. Daje nam mogućnost da vam budemo bliže, da brže reagujemo, da vam budemo na usluzi. Čast mi je što ste došli na ovo otvaranje i nadam se dugoročnoj saradnji. Pored mene je Marko ispred Case-a, on će reći par reči. Pa ja mogu da kažem da sam srećan, pre svega zato što sam ja i rođen u Starčevu, 200 metara niže. I meni je zaista drago, baš što kaže i lično, što Agromarket otvara u Starčevu, a i nadam se da će ovo doprineti prodaju Case-ovih mašina i boljem servisu, boljoj podršci za vas. Željko, kao direktor prodaje. Također, htio bih sve da vas pozdravim u svoje lično ime, da vam poželim dobrodošlicu. Ideja je bila da otvorimo ovu poslovnicu ovde u Starčevu, zato što je ovde, da kažemo, i naše imanje i to je jedno od razloga. Drugi razlog, kao što je direktor rekao, jeste da budemo bliže našim kupcima, da budemo tik do vas, tako da s ovom poslovnicom ovde imat ćemo, znači, pored prodajnog salona, imat ćemo izložbeni salon, imat ćemo, odnosno, izložbenu postavku, imat ćemo servis. Tako da, eto, još jednom vas pozdravljam, zahvaljujem se što ste došli, a evo sad ćemo imati priliku da otvorimo i naš poslovni objekt. Znači, možemo da krenemo u restoran Kaštel, a možemo, ako hoćete, da prošetamo da imamo ovde i carinsku zonu.